Opa! Mogu počne? Možeš. I ćao drugari i dobrodošli u još jedan video o projektu Frog. Iako vam možda izgleda kao se ništa ne dešava, pustio sam neke fotografije tizera, matične ploče, kućišta i napajanja. Još uvijek čekam da stignu neki delovi koji, eto, zbog situacije, zbog svega polako pristižu. Međutim, ja radim na samom projektu, crtanje i projektovanje kako spoljnog frejma, tako i ostalih delova je u toku. Zadovoljan sam u kom smeru to napreduje, tako što sam dobio neke dodatne ideje koje bi možda implementirao i ceo projekat se razvija u 2 puta. Postoji uspravna i položena verzija samog kućišta, koje mi se sviđaju obe, da tako kažem. Sad, prevagnula je ta uspravna i nju sam nekako izgledala ekskluzivnija i nju sam nastavio da sprovodim u delo, tako da je to nešto što sam izabrao i to je u stvari ono što je osnova na samom skeču koji sam napravio o projektu. Nekako mi se čini detaljnije, kućište je preglednije, da kažem, unutrašnjost u odnosu na rotiranje koje bi se izvelo kada je ono u položenom stanju, tako da i grafička karta bi došla do izražaja, a i samim tim što je kućište uspravno, bit će mi lakše da organizujem distro, rezervoar unutra, jer znate kako pumpa ne može da stoji pod nekim određenim uglovima, znači ne može da stoji kontra, sama tečnost je normalno da se penje na gore, ako je položeno ima mnogo manje lufta u samom rezervoaru. Naravno, ceo taj frame će biti izrađen od samog čelika. 4 mm čelik dosta je čvrsto, a pritom elastičan materijal koji prilikom silnih tih savijanja neće pucati, jer želim ovaj put što manje te radijuse da bi to izgledalo što elegantnije. Naravno, stopa koja ide u ovom slučaju, koja je odvojena od samog frejma koji nosi celo kućište i radijator, takođe se radi od čelika 4 mm, sve će biti rezano naravno u cut stilu na laserskoj CNC mašini najnovije generacije, tako da očekujem da ti rezovi budu ovog puta izuzetno precizni, gde neću morati mnogo da se bavim samom doradom materijala nakon toga. Tako da spremno je sve da se uvidi 360 radijator, kuda će prolaziti cevi, sama cev će izlaziti na vrhu kućišta, gde će kasnije odlaziti kroz frame u radijator i dole će biti ta stopa. Čuo sam s ljudima iz 3D Republike i puno im hvala i ovog puta na ponuđenoj saradnji koju ću iskoristiti. Planiram da improvizujem, to jest da prvo napravim pa da vidim da su dobro improvizovane, a kasnije da to sprovedem u delo, dodatne stope koje će se šafiti na taj stalak, da kažemo, koji je od 4 mm čelik, da ne bi oštećivao sam sto i tako dalje. Također planiram da odradim i neke maske, tako da 3D štampi koje će pokrivati neke određene delove, ali sve o tom potom, neću da mnogo brzam. Bitno je da se cela ideja uskladi. Ne bih volio da trpam, pa na kraju to ne može da se sprovede u delo ili izgleda previše natrpano pa onda skidate. Znači, želim jednostavno da to ide nekim svojim tokom, iako sam zadao sebi neki rok koji sam obećao i vama, između ostalog da je to kraj juna za završetak projekta. Nadam se da ga neću probiti, ali želim da idem, što bi se reklo, slojevito i lagano, da to ispadne u najboljem mogućem balansu i što dizajna, tako i performansi. Kad smo kod performansi, odlična vest je da je stigao paket EK Waterblocks-a, tako, i ja sam im neizmjerno zahvalan i ovog puta na saradnji. Ja izuzetno poštujem to što oni imaju poverenje u mene i u moj rad, ja sam stvarno zahvalan na tome. Na kraju krajeva, oni su zaista premium kompanija, ja koristim njihove proizvode već dugo godina i planiram i u buduće, što preporučujem i vama ako se odlučite za water cooling vašeg kompjuterskog sistema. Sad, bacamo se na otpakivanje i na prezentaciju. Tu je naravno najnoviji Magnitude blok namenjen Intel platformi, je li tako? Radijator 360PE, tu su ventilatori i tu su najnoviji fittingsi iz kompanije EK Waterblocks. Što se tiče tečnosti, ona nije stigla zato što sam se ja razmišljao, pošto imam one silne tubice da sam radim kolorizaciju
tečnosti, ja bi nešto između boje žute, naranđaste, nešto ide na zlatno, kao što ste mogli da vidite sa prethodnih tizera i fotografija, znači to je taj neki, ne zlatna, ali da kažemo bronzano-žuta boja koju bi hteo da postignem u celom ovom elementu, da ne kažem ono orange frog. Nije naranđasta žaba, ali nije ni zelena. Ono što sledi je takođe projektovanje maski od aluminijuma, celu zadnju stranu koja pokriva zadnji deo matične ploče gde treba da dođe letva. Tu treba da isprojektujem celu tu stranu koja će imati otvoren na sebi za tu letvu, koja će se vidjeti bez obzira da li je ta strana zatvorena ili ne. Takođe, raznorazne grilove za ventilator i tako, to će se raditi na aluminijumu, što se tiče CNC glodala i tako dalje, znači to će raditi na tome i stoji taj distro rezervoar, pumpa je stigla, znači moram da prilagodim kad budem ubacio sve komponente, kuda će proći tačno kanali, kako će se te cevi rutovati, ali o tom potom. Kablovi Cable Modsa su krenuli ka Srbiji, dobio sam potvrdu napokon, izabrao sam kolornu šemu koju vi upravo možete da vidite na svojim ekranima tu negde u nekom ćošku, je tako? Izabrao sam nešto što prati ovu temu apsolutno i nadam se da će se to uklopiti, jer tu su, da kažemo, ta srebrna, naranđasto, nije naranđasto i dalje, to je neka naranđasta boja, ali, kažem, u tom smeru idemo sa celom pričom. Što se tiče RAM memorije i SSD-a, oni su na putu ka meni. Trebalo bi da to stigne narednih dana, znate kako je kad ste u Srbiji, sve to treba neki protokol da bi došlo u moje ruke, ali dobro, iščekujem od kompanije Patriot Viper i ne znam, sam zahvalan takođe na saradnji i ovaj put i na ukazanom poverenju. Čim bude stiglo, predstavit ću vam sve to. Ono što je takođe interesantno vezano za memoriju i SSD, napravit ću neke uporedne testove samog rada SSD-a između dve platforme, Z590 i Z490, koju sada koristim i koja je sadašnja moja stalna mašina za neko naredno vreme, barem godinu, 2 dana, tako da planiram da odradim te testove, da pokažem u čemu je prednost novije generacije Intel procesora, da kažemo 11. serije u odnosu na 10. Pa da vidimo, napravimo čisto neke testove kako to radi. Neću da vas davim više, hvala vam što ste gledali ovaj video, nadam se da vam se dopada, ako vam se dopada zapratite, lajkujte, takođe možete pratiti rad kako moj, tako i uopšte SS Modsa na svim društvenim mrežama, uključujući i Reddit i Twitter i više ne znam gde men sve nema, ali uglavnom trudimo se da ja lično, da s ovih prostora zračimo dobrom energijom što se tiče PC modifikacija i svega vezano za to, tako da, eto, vi u odaljenim špicama gledate i dalje perfektne fotografije koje ću malo kasnije napraviti vezano za EK Waterbox proizvode, a vidimo se u narednom videu kad bude stigao naredni kontingent opreme koje trebam da ugradim u ovaj projekat i da vidite u tom momentu gde smo stigli, a nadam se da će biti novih vesti i već izrađenih delova od čelike kada to budemo radili. Tako eto, ponedjeljak, petak, termini, SS Mods na YouTube-u, hvala vam i vidimo se.